Šta će mi, bre? Ne, tu, tu. Možda kod tebe staviti još. Pa ajde, idi stavi iza mog kreveta. Znaš da je mi krevet? Ajde, pa dođi kod nas. Hoćeš? Ajde, molim te, je li ti problem? Ajde, onda sedi s nama pa ćeš posle. Pa ćemo posle. E, u stvari, ajde, daj meni to. A ja ću da, evo ti ovo. Moram da kapi za nos i... Ajde, onda ti ćeš. Bože, nemam pojma gdje. Jel možeš ovaj, kako se zove, da mi doneš čašu vode kad dođeš ovdje? Molim te. Što? Pa dobro, ima ljudi koji kažu ne mogu. A ne znam što kažu ne mogu. Ali opušten. Ako možeš. Ako možeš. Jesi jela? Ma jes. A ko da nisi, jel? Boli te kurac. Brate, bio sam depilirao noge pre nego što sam ušao ovdje. Mm-hmm. Nikad više u životu neću. Što? Koliko nema. Ono boli, brate. Boli, brate. Ono je pakleno, brate. Nam si nama što mi radimo. Ali sa onim, nisam sa voskom, nego sa onim. Strašno. Strašno. Zauzeto ti je tu. To razmišljam, imam znači pola sata da to uradim. Šta? Osviramo kurcu, da ti kažem. Nije valjda da se dosađuje. A? Nije valjda da se dosađuje. Pa iskreno... Baš. A dobro, sad danas je jako zanimljiv dan. Težak. Najteži, četvrtak. Misliš ponedeljak? Četvrtak i ponedeljak. Subota je neka. A što četvrtak? Šta je četvrtak? Klipovi. Sporo, jako sporo ide. Možda ti bude zanimljivo prve... Ma meni je subota najteža od 10 do 105, 26. Sedi, ono... Svaki dan će mi biti težak, mislim, realno. Logično. Ali dobro, nema veze. Okej, šta ćemo? Tu smo gde. Sutra je lagano i sreda. A šta je sutra? Sutra nam je samo žurka. Sutra imamo preko dana žena za higijenu, Džehva dolazi. Dobro. Lagano je toga možda imamo neki zadatak, eventualno porodični sastanak jer nijednom nismo imali. I onda u pola sedam spavanje do 11. 11 posle žurka. Aj, spavanje. Najlepše. Znači sutrašnji dan najbolji. Da, lagano. I onda žurka. Lagano. A, i on, svi smo siti, hvala a sreda, fazom, tek od 4 radio. Onda dok je radio, mi blejimo po dvorištu, odemo do radija ako budemo bili pozvani kao gosti. Onda u pola 7 spavanje, popet u 11 buđenje jer su pitanja gledalaca. Pitanja gledalaca ti je nešto najzanimljivije. Da. Jer, znaš, drugačije je da vidiš kako te doživljavaju. Zanimljivo je, znaš. Tako da, utorak i sreda su najbolji. Vrh. A kad je gledanje snimaka? Četvrti. Jedva čekam. Da čujem ono što sam čula već. Pa ne mora da znači, čuješ nešto što nisi čula. Pa to ti kažem, mislim u principu to je to. Najlepše izlaganje. Najlepše izlaganje. Sedi Mikice iz Novoga Sada. Koje si ti imao je za mene? Bravo, ne nego ovaj... Nije jebeš to, to nije bitno, nego ovaj... Markovo izlaganje je bitno. Šta s njim? E, Markovo izlaganje je mnogo lepo. Majke mi. Baš je onako iskreno... Iskreno, je dobro ja sam gledala... Iskreno od srca i onako, stvarno da je naveo bilo koga drugo, bilo bi bolesno već. Majke mi, iskreno.
Tako da, šta je rekao za Anu, da je prijatelj? Prijatelj jeste lagani. Ti da si potencijalna devojka i Anita da se trudi. Nije rekao da sam... Nije rekao da je potencijalna. Ne, mislila sam... Misliš, čitaš između redova. Kako ide, čitam između redova, Mico, si luda. 2, 3, 4, ja? On je rekao, ne znam šta god bude između nas, to je to, znači nije to nešto... Drago mi je samo što je rekao kao da sam jako mila i umiljata prema njemu. Pa što jesi, negde. 3, 4, 5. Ne volim ja kad vidim njih dve kako... Videla sam ja to, da. Videla sam, ali mi se sviđa, hoću to da kažem, sviđa mi se to izlaganje, ono, u smislu, bilo bi stvarno bolesno da ne... Na 6 zaječara. Bilo bi stvarno bolesno da... Malo. Malo. Bilo bi stvarno bolesno da je izgubio, majke mi, bilo bi oko tebe harem, bacaš pare. Stare, ali, zato sam se ja posprdala kad su rekli na novinarima... Posprdala. Kad su rekli na novinarima kao da sam hurem, ja se sprdala zato što sam uvijek nekako broj dva na drugom mjestu. Hurem je Sultanova druga žena koju je on najviše voleo. Da. I zato se ja sprdam na tu foru. Znači, mjesto nije bitno, nego je bitno koga najviše voli. Ma da, i to što... Druga žena se najviše voli u životu. Pa znaš kako pravozi, potpuno se slažem. Meni je, na primjer, ja sam imala od Anite, nije napad, nego prosto, verovatno nije napad panike je bio. Jeste. Da, napad panike gde ona meni rekla da je ona prva... A to je pokazala malo iskompleksirana. Molim te, pa znam, već ona to, kako bih rekla, ja to znam jer ja sam već u facu rekla šta imam i šta mislim. Pa je ona meni rekla kako ona prva i kako se ona poljubila prva sa Markom. A ja kažem, kako si glupo čoveče, ti treba da budeš zadnja, šta pričaš ti? Ti da si prva, posle ne bi dve dolazile posle tebe. 3, 5. Razumeš? E, i onda moraš da shvatiš, a ona kaže, pa ja sam se prva ljubila sa njim. I sinoć ja pitam Marka, kad si se ljubio s njom? Kaže meni Marko, ne, nismo se ljubili. Ja rekao, jesu se ljubili, nisam se ljubili, moram vas, ili bio poljubac tu ili tu? Znači ono. Ali stvarno, za mene je imao jako lepo izlaganje. Pa ja ti to pričam, pusti ti odmah. Da sam jako umiljata, da sam mila. Ne znam stvarno šta da vam kažem. Devojke, borite se. Pa ne, ja to lagano... Evo stižem, da ispušim cigaru. Ja sam tu po strani, kad priđe, odgovorim. Jako mi prije njegovu dušu što sam i rekla. Naravno. Ali ja sad idem da mu nosam kafe, da mu nosam ručkove i sl. Meni je najsmešnija. Sve se slažem sa Necom. Kako je, Leca ili Peca, ne znam kao, Neca. Kad je rekao za, ne znam nikako zove devojke, kako zove ona? Ko? Pa ova njegova... Drugarica. Da, drugarica. Ana. E, da. Ovo je kad je Neca rekao, samo još to pali. Tako da, ali dobro, lepo. Da ti kažem, lepo je Marku. Ja bih jako voljela da trojica oko mene, ajde ti za jelo, ajde ti samo put sketom prstima, znači ono. Veruj mi, nije ni malo. Sad je ova mala došla, Anita za stolom i rekla, kako je rekla, treća uvek pobeđuje. A sad je ona treća, jel? A, pa kako pa je bila prva? Pa dobro je treću, zato što je rekao prva Ada. Ne, i onda sam ja juče bila na stvarima, nešto utražila. I ona meni došla i piše tamo Anita Marko i kaže ja njega stvarno volim, ovo ono. Ja kažem, dete, nemoj se, nije dete. Rekao, Anita, nemoj se ponižavati. Gledaju te milioni ljudi, znači nemoj se ponižavati. Naravno, ne treba ni da se kučiš, ali si mu stavila do znanja da ti je stalo. Naprimjer, ako sam ja njemu sad stavila do znanja da je meni stalo, ja očekujem povratnu informaciju od njega. Ako povratne informacije od njega nema, šta to znači?